shvatala sam vam da ću vam snimati video ušću kako biram stvari i onda sam joj shvatila da su danas protesti. Još se počela pada kiša, ali pošto sam vam obećala, ja sad moram da idem peške do ušća po ovoj kiši. Raspašće mi slokni i sprljaću patike, evo mi je lice ide sa mnom. A nemam kišobrana, jer sam jako pametna. I sad idem ovako ko debil ulicom i sve super. U kabinu koju sam našla u radnji. Ne smijem da se deram jer su ove žene koje rade da me čuju. Uglavnom, uzela sam ovu jaknu i ovaj body dračevi. Uz to sam uzela ovu suknju koja je okrenuta na opačke. Čekajte. Dakle, ovo. To je jedna kombinacija. Uzela sam ovu crnu haljinu. I ovo. Dakle, ovo je prvi outfit. Iskreno, mnogo mi se sviđa ova jakna. Dakle, Texas suknja za leto je to. Ovaj body, u ovoj neon boji, predobar. Ova boja inače je sada hit, to morate da znate. I ova jakna, kratka Texas, predobar. Me se baš sviđa. I ovo je drugi outfit, ova haljinica zajedno s ovom maramom, ogralica je moja, ali bih ja sve ovo zajedno ovako kupila jer izgleda preslatko. Ova haljina mi je onako, slatka je, ne mogu kažem da nije, ali nije ništa specijalno, ona dva su mi mnogo bolja. Zaboravila sam da snimim odjevne špice, da kažem, kad sam bila u ušću. Uglavnom, ono u Zari, to je sve što sam našla, što mi se svidjelo danas. Ona crna haljina i suknja, onaj prvi outfit, to mi je top. Ona cvetna haljina onako. Sad idem u sljedeću radnju, odnosno u Beršku. Sada sam u Berškoj i uzela sam ovu majicu. Koji je onako neonski roza, ima i žuta i crna. Meni se mnogo sviđa zato što ja volim kada je jedno rame otvoreno. I mnogo je dobro, baš mi se sviđa. Dobro, ne idem možda sad na ove farmerke, ali ovako izgleda baš dobro.